U samobrani za žene postoji nekoliko različitih nivoa nasilja na koje mi treba da obratimo pažnju. Prvi nivo nasilja može da bude obično nevaspitanje ili nekulture, kada nas neko hvata za ruku, kada kaže gde si pošla, dođi ovam, to je jednostavno neko bazično nevaspitanje koje nama ne ugrožava život, ali može nam ugrozi lično bezbednost, osjećanje ove vrednosti itd. Znači možemo loše da se osjećamo zbog toga i želimo da se oslobodimo toga. To su najniži nivoji opasnosti. Sljedeći nivoj opasnosti su zastrašivanje. Kada neko već koristi fizičku silu i koristi neku vrstu agresije da nas zaustavi, da se uhvati za vrat, da pokuša da nas tera da radimo nešto mi ne želimo. To je već ozbiljan nivo opasnosti na koji mi treba adekvatno da reagujemo. I najviše nivo opasnosti do one koji je opasan život, kao što su udarci, pokušaj nošenja teških telesnih povreda, pokušaj ubistva, pokušaj silovanja, nešto što može da koristi i oružja, pokušaj pljački itd. Sve to je izuzetno visok nivo opasnosti i na nama je, na vama je da pokušamo da sačuvamo svoj život. U kratkim seminarima sam obrazovao, možemo učimo par nekoliko tehnika koji možda mogu u nekom momentu da nam koriste. Imamo situacije kada su neke naše polaznice našeg kurseva jednostavno uspele u nekim situacijama nekog srednjeg nivoa rizika da praktično upotrebe tehnike o kojima smo govorili, tehnike koje su prikazane i da jednostavno sačuvaju svoju bezbednost. Ono što je uvek sigurno, znači moramo prvo da znamo da fizički neutrenirana i slaba osoba gotovo da nema nikakve šanse protiv napadača koji je fizički snažni i koji je spreman na sve. Zato moramo da se posvetimo najviše preventivi. Preventiva, preventivno delovanje je nešto što uvek može da nam pomogu. Znači treba da upoznamo situaciju gde se nalazi. Moramo da poznajemo da li je oko nas mračnih ulica, da li se tu skupljuju osobe koje su sumnjivih namera, nasilnici, da li se nalazim na nekom mestu gde su ljudi često pod alkoholnim i drugim opojnim sredstvima i sve to može da utiče na nivo opšte bezbednosti gde se nalazim. Najbolje ići u paru ili u društvu, žene ne bi uglavnom trebale da idu same, bez obzira što mi živimo u civilizovanom društvu, visoki nivo opasnosti kada je noć u pitanju. Možemo da koristimo improvizovano oružje kao što su hemijska, ključevi, knjiga, ivice, tvrdi povez knjige, sprejevi za kosu koje mogu da se iskoriste kao jedan vid biber spreja ili suzavca. Tu su tejzeri koji su opet legalni da se koriste, znači sve to može da se iskoristi. Međutim, kada već dođe do samog čina nasilja, to je prilično velika trauma i najbolje je izbjegavati sumnjive situacije, izbjegavati situacije u kojima može da dođe do nekog nemilog događaja.